Odbojkaški klub Stari Ras obeležava 3 godine postojanja u nedelju od 18.30 na sportskim terenima u Šestovu. Odigraće se revijalna utakmica, ali je pripremljen i kulturno-zabavni program. Odbojkaški klub Stari Ras u nedelju 30. avgusta od 18.30 organizuje događaj povodom obeležavanja trogodišnjice svog postojanja. Tom prilikom ćemo na sportskom terenu Šestovo odigrati prijateljsku utakmicu sa OK Raškom i naravno imat ćemo jako lep kulturno-umetnički program u kome će učešće uzeti kako Danica Krstić, tako i Snežana Vušović, naravno i Kut Golije i Dušan i Milica Komatović. Tako da ovom prilikom pozivamo sve Novopazarce da dođu i veličaju naš događaj. Koliko je važno ovo za odbojkaški klub Stari Ras? Jako važno, kao što smo već istakli, to je 3. godina postojanja našeg kluba, tako da ovom prilikom ponovo pozivamo sve normalno da se priključe. Osim toga, jako važno istaći da ćemo imati takođe izložbu dečijih radova koju su naši mališani, odnosno članovi našeg kluba, ranije pravili i na neki način jako pažljivo crtali, a takođe tokom same večeri biće jako puno iznenađenja kako i za naše decu iz kluba, ali takođe i za samu publiku koja će prisustvovati. Koliko članova imate, kako funkcioniše odbojkaški klub Stari Ras? Odbojkaški klub Stari Ras za sada broji 200 članova. Imamo dosta tako starosnih kategorija, bukvalno od 7 do 15 godina. Sada smo, da tako kažemo, najmnogobrojniji klub ovde u regionu i naravno ponosni smo na to. Za jako kratak vremenski period smo uspeli da ostvarimo dosta uspeha. Povežemo se sa dosta odbojkaških klubova, naravno iz regiona, iz cele Srbije i naravno da steknemo donekle određenu reputaciju. Mi ćemo naravno nastaviti i potruditi se da i u budućnosti opravdamo svoje ime i svoj naziv i naravno da skupljamo i dalje učimo na pravi način decu da se bave sportom i da postanu još bolji ljudi i još bolji odbojkaši.